Ljubav je... Potraga i neuhvatljiva. I smisao zapravo i razlog zašto se budimo svako jutro. Volela bih da... Uhvatim konačno to neuhvatljivo. Najviše ljudima zameram šta? Strah. Što se boje. Što nisu hrabri i spremni da budu ono što jesu. A moj, odnosno tvoj najveći strah je? Pa eto isto to. Da, strah od strah. Pa da. Pa baš da. Baš da. Strah da možda u datom momentu neće imati dovoljno snage da prepoznam i uradim pravu stvar. Greške su? Za ljude. Normalne. I ne treba imati frku od svi smo rođeni i da grešimo, tako da i u greške možemo da srljamo, nije problem, samo naravno da budemo spremni da se iskobeljamo iz svega toga. Tri stvari koje ću nastojati da naučim Vuka su? Da ume sebe da usmeri i da ga osposobim da sam u životu donosi odluke šta je dobro, šta je loše. Mislim da je to ključno u vaspitavanju dece. Znači, ne da od njih držimo taoce sobstvene i da mi njima govorimo ceo život šta je dobro, šta je loše i da nas slušaju šta ja kažem to uradi. Mislim da se na taj način ne pravi kvalitetna ličnost, nego da u nekom zajedničkom životu ga naučim da sam prepoznaje šta je dobro, a šta je loše. U budućnosti nastojat ću da budem kakva. Pa što vedrija, eto, i što otvorenija za sve što je dobro i lepo.